Beast mod on. Ha. Pet na dva. Rain ostaje sad 1 na 5, uspio je skinut Valkyria sa diglom, pick up a taj SMG sa poda i povlači se u mid kuću. U mid house u podrum, ovo je neki novi place od Valkyria. Rain je vidio sad tu velikog kalaša, tega ga iskida Genzora sad sa SMG-en. Ide na ugu ruševinama, iskida ga na krosu, Pero Boiler 1-1. Darek sad wallbanga, uzeo je veliki kalaž, znači sranja se dešavaju. Riot je uspio skinut Fly-a sa nade-om. Kako svi kempaju, sad ovo je strašno. I ovi koji trebaju plantati i ovi koji trebaju defa. 5-3, 5-2, šta se sad dešava s igračima iz O3S-a? 4-2 i džupa, 4-3, Darix i Rion u igri. 3-2. Iiii! Jon! 2-2 sad ostaju igrači iz O3S-a sa igračima iz IBK! 2-1, Darek sa nade-om na Riota. Kakav duo ova dva igrača. I Genzar pokušava skinuti sad tu Darek sa velikim kalašom, on baš ne ide. Pokušat će pikati na krosu velikog kalaša i samo ga tega, ja mislim, za jedno 20 damage-a. Ništa posebno. Explosives planted. Ja mislim da ovo je definitivno runda za O3S. I 2-1 O3S. Ali gledaj kaj je Mercek napisao. Da je... O3S kao zvanično najjači tim overtime na backlotu. Kaj je bilo? Kaj su napisali? Šta je bilo? Fast restarte. Stavili smo MR 12. Ne, pa MR3, ali je... Valjda je fail neki. Ne veze. Si rupo? Jesi. Nastavljamo dalje, ljudi, moj finale. IBK protiv O3S-a. Raša brče sa skobom. Heeeej, Rain! Pregra sam digl na brču.
Opa, Darek skida Pero Boiler, sad 2 na 3 ostaju igrači iz IBK. Kako tišina ovdje igronci, svi su življeni. I 3-1, ljudi moji, jedna runda fali od 3S-u da bi dobili ovu mapu i da se igra treća mapa. Fly pada, Genzer ga skida kroz lim. Darex. Darex ako ostane ovdje ima rundu definitivno. I Darex kakav brain čovjeka. Fejla je ništa, pogodio ga je, ali tu su dva igrača oko njega, 3 na 3. A ja moram odgovorit na face. Vidiš, ovo ti je istina. Vidiš. Vidiš. To ti je... A, dobro, daj, djebi. A koji sam meč isfailo? Protiv snipa. Najbitniji. Joj, da nisam failo, kaj misliš da bi dobili? Koji bot? Uglavnom, netko bot je ostao 1 na 2. Ja, 3-2. Kaj tu vidiš i team chat? Ma da. Nice. Brče je uzao veliki kalaš. Ne loša ideja. I 4-3. O3S dobiva backlot. I igra se treća decider mapa koja nemam pojma koja je. Koja mapa? Au, ovdje će biti gadno. Ovdje će majke mi biti gadno. Jel ima tu kaj za jest ovdje? Match LAN MR 12 bok to. To je to. Daj odmah igrajte, please. Odmah! Luka i on Mercek vas pozdravlja, e!
ti je... Isto je škola. Spala ću 5 sati jer je tipa te. Pa dobro, meni treba 20 minuta za noć. Ne znam se. Nisu se gledali, ovo 1.37, ovo je već mogu. Ja mogu, ali ne tak brzo. Prije sam mogu SMG-a. Overplay, by Andreas. Evo nam je to dodaj izo. Kao je to dodaj? Poslušalice. Letim chat. Pazi be, pužzije. Znači, pita zapravo kako su finale. Ti prvi već 4 kuna. Ti si ništa je kostan. Sebi ono nudi, jebute 2 na 1 point.